Srpski kajmak, nedaleko je čuven po svom ukusu, boji i mirisu. On je nekada bio sirotinska hrana za vredne seljake, a danas je kulturno dobro naše zemlje. Svaka domaćica širom Srbije za svoj kajmak garantuje da je najbolji. A mi ipak možemo zaključiti da je zapadna Srbija regija odakle dolazi najukusnija slana poslastica. Kvalitet čačanskog kajmaka nadaleko je poznata. Tajna je prema rečima Dragane Nešević iz sela Ježevica u kvalitetnoj ishrani krava i brzom procesu koji podrazumeva da se što pre mleko stavi na ključanje. Najbitnije je da od momenta muže u što kraćem roku mleko proključa. Kada proključa, odnosim ga u hladnu prostoriju gde ono 3-4 sata bude u hladnoj prostoriji, onda ga opet vratimo na malo dogrevanja da bi se nahvatalo što veći proces te masne, mlečne masnoće, odnosno da bi kajmak bio što kvalitetniji. Ovaj kajmak je sada spreman za salivanje i za prodaju. Od proizvodnje kajmaka nije odustala ni Rada Joksić. Ona ovaj srpski delikates pravi po recepturi svoje bake. Ovako je se pravilo i ranije, doduše naše su bake i majke nekad imale one mlekare i drvene karlice za salivanje mleka. Danas već to nema, više drugačije imaju druge posudice i đuvečarice. Iskustvo u pripremi kajmaka izuzetno je važno, potvrđuju i starije generacije koje su odrasle upravo na ovom gastronomskom specijalitetu. Naprimjer, ja sam ovo skuvala jutros do 9 sati. Pa dobro, ja ujutru snem oko 6 sati, pola 7 kad izađem iz štale, otud kad završim posla. I onda počinjem oko mlijeka, sirenja, drugo, šerpu drugu stavljam da se kuva, tako u krug. Tajna kajmaka je u rukama domaćica, koje nisu odustale od jedinstvenog srpskog brenda, neizostavnog na domaćim trpezama.